Ja sam se nadala da će ispasti neko čitanje novo, nadala sam se da je to neka drugačija postavka Kirijane, nego što je do sada ne o sudbini koja je uništila Kirijanju ili njegov karakter, nego o jednom društvu bez morala, lažnih identiteta, da ne prepoznajemo više ni prijatelje, ni saradnike, da što ne možemo tačno ni da se oslovimo. Taj mi je interesantan zato što je ovo i dalje taj jezik kojim Kirijane inače govori, a taj iskvareni neki srpski jezik, ali moj osjećaj bio da u ovoj tragediji na kraju koja jel, se dešava danas, taj jezik stoji, ne smeta mi, ne vodi me na drugu priču, ne zadržava mi neke druge, prebacuje me lagano u tragediju, a to nisam očekivala, to je za mene bilo značajno. Htela sam da pokažem da se nešto drugo dešava što ne vidimo, znači ceo taj svet koji ta dva glumca koja izvlače glumce iz onih kutija i raspakuju te lutke i animiraju, u suštini se provlače kroz ovu predstavu sve vreme. Znači, to je jedan drugi svet koji postoji, to je taj svet zavere neke koji mi ne vidimo tačno šta je na taj kraj. Znači, on postoji, ali mi ga tek u određenim trenucima mi primećujemo da vidimo. Gubi nam se. Nismo sigurni da postoji. O da, postoji. I ne samo što postoji, nego on preuzima komandu nad ovim komandom, nad ovom predstavom. Ja sam prvi put na festivalu. Ja nisam bila ovde ni kao glumica. U stvari jesam, bila sam kad smo snimali, ja mislim, u Kagaraviću, nisam sigurna. Da, tad sam bila. Izuzetna mi je, prvo sala je odlična, imam jako dobru akustiku, publika je odlična i izuzetno mi je drago da je predstava došla na ovaj